I ćao drugari svima, dobrodošli na moj beauty, fashion i vlog kanal. Kao što vidite po naslovu, u današnjem videu ćemo snimiti moj mini haul što se tiče kozmetike, garderobe i obuće. Bukvalno bit će svega i svašeg u ovom haulu, ali znam da volite haul videe, tako da sam odlučila da vam snimim ovaj video. Tu nema puno stvari, ali sve što sam kupila ja ću vam naravno pokazati. Tako da ne dužim, nastavite gledati ovaj video i vidite šta sam ja to kupila. Prva stvar koju ću vam pokazati, koju znate da koristim i stalno kupujem iznova i iznova, jesu ove Sien iz Lidla, ovi tuferčići. Njih stvarno koristim, stalno ih koristim, tako da ih stalno kupujem iznova i iznova. 70 komada dođe i oni su oni veći tuferi. Zatim, sljedeća stvar koju sam kupila jeste Dove dezodorans. Znači, svoj dezodorans sam potrošila, tako da sam kupila ovaj Dove-ov. On je original, njega najviše volim, baš lijepo miriše, ne ostavlja nikakve tragove, tako da ovo mi je jedan od omiljenih dezodoransa koje koristim. Zatim, sljedeću stvar koju sam kupila jeste ovaj Batiste Dry Shampoo. Znači, ovaj suvi šampon za pranje kose, zato što treba mi jednostavno, svoj sam potrošila, tako da sam kupila isti kao i prethodni, imala sam isti ovaj i pre, tako da sam i njega kupila jer sam svoj istrošila. Zatim, sljedeća random stvar jeste kupka za tuširanje. Kupila sam ovu Vital Koja je Milk & Cream, stvarno lijepo miriše, nisam još uvijek otvorila niti isprobala, tako da ćemo da vidimo, ali miriše stvarno prelepo na mlijeko i kremu. Stvarno prelepo miriše, tako da ja obožavam ove mirise kupki, tako da sam kupila i nju. Zatim, sljedeća stvar koju sam kupila jeste jedan šampon za kosu. Ovaj sam već imala pri kraju mi je, tako da sam kupila još jedan. I on stvarno nije skup, nekih 4 eura je otprilike, a stvarno je odličan. Stvarno je kosa mnogo sjajna poslije njega i odličan je. Evo, baš sam jučer prala kosu, vidite koliko je kosa mekana i sjajna poslije njega. Tako da stvarno preporučujem ovaj šampon, to je ovaj zeleni. Kao kosa vam raste jača od njega. Stvarno je fenomenalan, ovo mi je već treće ili četvrto, bukvalno ova bočica. Tako da je odličan, sve preporuke za ovaj šampon i imam isto ovako opakovanje za kosu, ali njega još uvijek imam, tako da sam samo kupila šampon. I sljedeća stvar što se tiče tih tečnosti jeste jedna ova krem, ovaj sapun za ruke, koji izgleda ovako, on isto iz Lidla Sien. I to je ovaj Cherry Blossom, mislim, mnogo lijepo miriše kad sam ga otvorila. I tako on izgleda, uglavnom bočicama od 500 ml, tako da je ogroman. I imam već jedan okupatilo, isti ovakav, samo žuti, tako da su ok, sapuni za ruke, tako da ona, kupila sam i njega. Zatim ćemo preći na flastere, kupila sam 50 komada flastera jer ja se stalno bukvalno režem. Tako da stvarno su mi trebali i 50 komada dođe i piše da su također vodootporni. Tako da ovo mi je trebalo, kupila sam jedno. Sljedeće stvari su najobičnije papirne maramice koje držim na radnom stolu dok se šminkam, dok bukvalno za bilo što su mi potrebne. One mi stoje ili na radnom stolu ili na stolu pored mog kreveta. Trenutno imam na oba mjesta, ali su mi pri kraju ove na mom radnom stolu. Tako da sam kupila još jedne i njih stalno kupujem, njih stalno koristim, tako da odlična stvar. Zatim, posljednja stvar što se tiče kozmetike jesu ove jedne vlažne maramice. Kupila sam ove neke Voi, kako god se ovo čita. Prelepo mirišu i pišu da su alkohol i paraben free i da su dermatologically tested. Tako da mislim da su sjajne, mnogo lepo mirišu vlažne. Već sam ih koristila, znači stvarno prelepo, fresh, prelepo mirišu. Imaju onaj fresh miris na more, kao što vidite, tako da stvarno su prelepe i predobro mirišu. Sada ćemo preći na obuću. Imam 3 komada da vam pokažem i posljednje par stvari je odeće. Tako da krenut ćemo sa obućom. Ovo sam bukvalno juče kupila kad sam izašla vani. Ove papuče se trenutno stvarno nose. Moderne su, tako da udobne su, baš su udobne.
tako da sam ih kupila jer imam slabo za leto, papuča i tako tih stvari. Tako da sam kupila ove jedne, prelepa im je boja, predobro stoje i stvarno su mnogo udobne. Tako da sam njih kupila i njihovu cenu ću vam reći zato što je imam još uvek. Jer kao što rekao, tek sam ih juče kupila, znači njihova cena je originalna 10,50, a ja sam ih platila 7,35 na akciji. Tako da su predobre papučice, kad ih budem još više nosila vidjet ću kakve su, ali mi se dopala boja i njihov stil, tako da sam ih kupila. Zatim, sljedeća stvar koju ste već mogli da vidite na mom Instagramu jesu ove patike. Njih sam kupila nedavno, a već sam ih iznosila i nosila bukvalno. Uglavnom, patike ovako izgledaju, to su 97-ice u ovoj beloj boji. Prelepe su patike, preudobne su patike, imam već 1000 njih, imam već bukvalno, vi mogli se vidjeti u mojoj kolekciji patika, imam bukvalno njih baš dosta. Tako da ove patike iznova kupujem u drugoj boji, stvarno su fenomenalne, udobne su i volim ovakav stil patika. I njihova cena nije bila na akciji, niti bilo šta, tako da cena im je bila koja je i uvek. Sljedeća stvar koju sam kupila jesu ove sandalice koje su ovako za leto. Izgledaju ovako, bež boje, neutralne su i imaju ovaj kao deo šiveni tu, kao šiveni deo, ne znam kako nije to da nazovem. Tako da su preslatke sandalice i mislim da će mi biti super za leto. Kad budem izlazila ili tako nešto, mnogo su udobne, tako da stvarno su sjajne. I sada ćemo preći na garderobu. Imam 3 stvari da vam pokažem što se tiče garderobe. Prva stvar koju imam da vam pokažem, kupila sam komplet, sastavila sam ja sama shorts i majicu. Znači, majčica bi izgledala ovako. Ovaj dole deo ovdje je providan totalno, dok ovdje gore ima ovaj deo za grudi, tako da nema potrebe ni brushalter uopšte da nosim uz ovo, zato što je unutra već postavljen kao brus. Tako da mislim da je majčica preslatka, bijele boje, mislim mogu ju sve već samo uklopiti, nebitno što sam ja ovo dvoje kupila zajedno, mogu je bukvalno uz bilo šta nositi. I njena cena je bila 11,95 i majčica stvarno preslatka, ona ove kao tregine je, preslatka je majčica i stvarno jedva čekam da je nosim. Zatim šorts koji sam kupila uz ovu majčicu izgledao bi ovako. Najobičniji crni duboki šorts koji ima ovdje ove detalje i džepovi su mu pravi, što mi se dopada naravno. I tako šorčić izgleda, uglavnom najobičniji crni šorts, duboki, koji ima ove dugmiće detalje tu sa strane. Stvarno je presladak i predobro šorts stoji, tako da sam ja to dvoje uparila. I posljednja stvar što se tiče garderobe koju imam da vam pokažem jeste jedna haljinica koja bi izgledala ovako. Inače, cenu šorca mislim da nemam jer sam ga već nosila. Da, tako da nemam cenu, ali uglavnom sljedeća stvar jeste ova haljinica koja je prelepa, baš je elegantna i baš je lepa. Predobro stoji, malo jeste providna, ali ukoliko obučite nešto što je boje kože, bukvalno se ne vidi, tako da stvarno je prelepa. Ima ovaj detalj tu kao ovaj X, udubljenje. I na kraju ima mali otvor i ona opet ima ove detalje po sebi, ove kao kružiće, isto kao i shorts. I ona je u veličini SM i ona je koštila 32,95. Jeste da je malo skuplja, ali haljinice, ljudi, verujte mi, mnogo je mekana, mnogo je udobna i stvarno prelepo stoji. Tako da to bi bilo to što se tiče i nje. Jedna stvar koju sam zaboravila da vam pokažem jeste ovaj deo za laptop, pošto kao što znate imam laptop MacBook, tako da ovaj deo mi je stvarno bio potreban za fleške, za USB kablove, za sve bukvalno, tako da sam ovo naručila, da li preko AliExpressa ili tako nešto, uglavnom sa nekog sajta online sam naručila i dobije se 3 ova ulaza plus ovaj mali tu. Tako da to bi izgledalo tako. I drugari, sve sam vam pokazala, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Obavezno se subscribeujte na moj kanal, pritisnite ono zvonce da vam stigne obaveštenje svaki put kad izbacim novi video. Lajkujte ovaj video i pišite mi dolje u komentarima šta želite da vam snimam. Tako da to bi bilo to, mi se vidimo u nekom narednom videu. Ćao!